Pa gospodine, welcome to stream. Dobro veče, Early, dobro veče, Krlak, dobro veče, poštovanje, dobro došli na stream. Idemo dalje. B3, dobro, skakač F6. Dobro, ajde idemo, da li ćeš pojesti LF6? Poješćeš LF6. Dobro, da vidimo koju varijantu. Da vidimo koju varijantu, dobro. H5, CDM, H4. H4, definitivno H4. Da, dobro, čovjek igra. Čovjek igra neke svoje pozicije, pa da vidimo kako igra čovjek neke svoje pozicije, što se kaže. Dobro, C6, D6. Dobro, velika rokada, dobro, hoće veliku rokadu, ali ostaje lovac, prijatelju. Ne bi se usudio da odem. Dobro večer, Dejo, desi PKS 734, dobro večer, druže, poštovanje, kako si, šta radiš? Dobro, došao na stream. Da vidimo, gospodine, kako se vi snalazite u mojim pozicijama. Da vidimo, gospodine, kako se vi snalazite ovde. Gospodine, kako se snalazite onde. Gospodine, jednu stvar će me zanimati. Ako se složim po H liniji, imat ćete velikih problema ovde. Ako stavim sve po H liniji. Velikih problema. Gospodine, otvorili ste mi lovce, gospodine. Uff. Šta je ovo, sunce ti poljubi? Skakač E4, visiš kao luster u radnji, brati. Dobro. Šta ti je bilo, šta ti, zmaj u srcu? Pa ništa nije bilo, sve super i to je to, razumeš? Ništa nije bilo, sve super i to je to. F5, F4 se daje na F5. I tu prijatelj odmah možda baciš tu kantu za džubre. F4, pojedeš i LF5, baciš tu kantu za džubre. To smo se složili. Pa ništa, čovjek je malo koristio engine protiv mene, mislio da ja neću da provalim, da sam ja, da kažem, onako, prvi dan u šahu. Gospodine, ja sam 20 godina u šahu, svaku partiju svoju sam analizirao, svaku partiju svoju radim analizu. Zato sam, ja sam drugačiji od drugih. Gospodine, ja ne znam zašto vi dalje igrate ovo, bacite tu džubre, bacite tu kantu za džubre. Otkud to da misliš da koristio? Zato što, gospodine, sam uradio analizu partije, zato to mislim. Zato to mislim, gospodine. Možete pogledati sve, pogledajte partije na YouTube-u, na mom kanalu, pa onda možemo da diskutujemo, ako nije problem. Šta je ovo, sunce polje? Šta je ovo, sunce polje? Šta je ovo, sunce polje? Ja, gospodine, zmaj u srcu, nikad ne bih rekao nešto protiv nekoga loše, i tako dalje, i tako dalje. Samo kažem, žao mi je zbog nekih stvari, ali dobro, nema veze, ko sam ja tu da diskutujem. Idemo Niš! Koji mu je nik, deki? Pa Mikašinski on Twitch, što mu je nik? Čekaj bre, pojedem tamo, izvedem damu jednu, prijatelju. Šta radi ovoj zemljaki? Šta radi ovoj zemljaki? Dobro, pojedem, što ćeš, made mi daši. Pa dobro. Drži vodu. Na Českomu, da, na Českomu, isto, Mikašinski on Twitch, isto, to mu je nalog. To mu je nalog čoveku. Ajde, prijatelj, zašto ti igraš ovo dalje, brate? Što me mučiš dalje da igraš ovo? Reci mi, zašto ti igraš ovo? Dama F7, šta? Daćeš jedan šah, izvedem damu i predaš odmah, brate. Dama F7 i pomerim se. Ne vidim, brate. Daćeš jedan šah i predaš odmah, brate. Ne vidim, brate. Ajde, objasni mi, brate. Ja ne vidim. Očaravio sam, priznam da sam čarav, brate. Dobro, prijatelje moj. Dalje ne razumem ovo, brate. Sunce ti poljubim, šta je ovo, brate, moj rođeni? Pa ne znam, brate, to je njegova stvar, to neću da se mešam. To je njegova stvar i to neću da ulazim više u to. To me ne zanima. To me iskreno ne zanima me više to. Zanimaju me neke druge stvari, ali to me ne zanima. Čekaj, brate, šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, sunce ti poljubim? Ajde ovdje. Dobro. Desi Fleming GM! Veliki Denis Kadrić iz Bosne, velemajstor, 2600 FIDE. Dobro došao, druže moj, poštovanje, kako si, šta radiš, rušimo rekord večeras, preko 30 ljudi me gleda, do neba vam hvala svakom tom čoveku, svaka čast svakom tom čoveku što je došao da me gleda, izdvojao svoje vreme i tako dalje i tako dalje, do neba vam hvala. Znači, došao je veliki Kadrić Denis. Gospodine Denise, volio bi meč sa vama da odigram od 100 partija, 200, 300, 500 i tako dalje, bliže, šire, ako nije problem, gospodine. Igrali smo 3 puta meč, svaki put je bio skolo, dobro i posle, dobro, te zamišljaju, sve će ti bilo strijom i poz. Sve najbolje ti želim, druže, pozdrav, sve najbolje ti želim, Mikašinski, sve najbolje, pozdrav.
Sve najbolje ti želim, druže. Pozdrav! Šta radi ovaj zemljak, brate? Drži, prži, gore, dole, igra nešto, zemljak. Igraj, zemljače, imaš pravo, prijatelju moj, da igraš. Igraj, prijatelju moj, imaš pravo da igraš. Šta radi ovaj zemljak? Ne razumijem šta radi ovaj, brate. Ovo mi totalno nije jasan čovjek, brate. Pazi, totalno mi nije jasan čovjek. Šta radi ovaj, brate? Šta radiš ti to, prijatelju moj? Ali dobro, ajde shvatim šta radi čovjek. Predi to, prijatelj, imaš topa manje, igraš dalje. Kako ti nije žao? Zar ti nije žao za ovo? 34! Srušen rekord! Srušen rekord mog streama, 34! Ajde, prijatelj, baci to u kantu. Ma baci to, prijatelj, u kantu. Ma baci to u kantu, brate. Good game, brate. Znači, do neba vam hvala svima, koliko god vas ima, brate. Šta imate od cokova? Opluđeni gospodine, molim vas promenite naziv vašeg Twitch accounta, ako nije problem. Molim vas, ako nije problem. Ako nije problem, pa nemojte. Ako nije, gospodine, problem. Znači, ovom prilikom želim svima vama da se zahvalim. 34 ljudi je na mom streamu, do neba vam hvala, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, dimba, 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 djavole, nemirni. Znači, Denise, dođi na meč, Denise, po kilo kokica, Denise. Denise, u kilo kokica igramo. Izazivam najjačeg velemajstora u Bosni, a možda i šire, brate, jak je čovjek kao crna zemlja, 2600 fide, pazi. Znači, izazivam ga u meč od 1000 partija, brate. Pa gde si, Denise, na doktora? To bi stvarno bio meč veka bi to bio, to potpisujem. Znači, to bi bio, lepotica jedna bi bilo da puca, što se kaže. Hoćeš da uzmeš? Pa uzmi, prijatelju. Prijatelju, hoćeš da uzmeš? Mu uzmi, jete. Izazivamo Kadrić Denica, dođi Denise, uzeo si pehar Denise, Denise. Naravno, brate, da si mi dobar drugar, naravno, brate. Ja sam tu pod pritiskom, niste, gospodine. Možete vi da streamujete, ja ću da streamujem. Da, da, znači, gospodine, izazivam Kadrića Denisa, evo, ceo svet je video da sam izazvao Kadrića Denisa. Denise, prihvati meč, Denise. Pazi, u kilo kokica Denise igramo, ako nije problem. Ako nije problem. Pazi, ako nije problem, druže moj, u kilo kokica igramo. Znači, prvi ko dođe do 100 partija. Znači, uživo stream, uživo sve, brate. Ako, gospodine moj dobri, nije problem. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Koji duci, uskoci? Evo ti nalog. Pa dobro, eti. Čekaj, pojedem ovdje. Čekaj, dubacim jednom ovdje. Čekaj, prijatelj, dubacim jednom ovdje za početak. Dobro, pojedem ovdje. Dobro večer, ljudi. Au, brate, koliko novih ljudi na streamu. Šta je ovo večeras? Do neba vam hvala, ljudi. Do neba vam hvala na sve. Znači, čovjek sa srca dva, verujte, to sam ja. Kod mene može sve, ja ljubim. Thank you very much. Hvala ti puno, gospodine. Zapratite me svuda. Gdje god možda me zapratite, svuda me zapratite. Jer mi trebaju followeri, pratioci, drugari i tako dalje, brate. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, dete čestno tiču, ta se vdeo. Idemo dalje. Što je ovo, sunci ti poljim? Hoće čovjek da me matira, brate. Prijatelju, kako mene da matiraš? Prijatelju, kako mene da matiraš? Pa valjda smo drugari. Pa valjda smo drugari. Pojedi mi ovdje, brate. Ma pojedi mi ovdje, zemljače, pa ti vidi šta ćeš. Čekaj, bre, hoću tu, drži vodu tu. Drži vodu tamo, drži vodu vamo, brate. Baci, deki. Zemljače, da bi bacio, mora povučeš potez, brate. Baci, baci. Prijatelju, ja ne bacam, to da znaš. Ja, prijatelju, ne bacam, ja igram, brate. Igram, borim se kako znam i umem, brate. Pa ti ako dobiješ, ja skinem kapu, kažem, dobio si partiju šaha. No problem dobiti partiju šaha ovdje? Nije, brate. Nikad nije bio, niti će. Da si nebitan persona, dobro reče, drugari. Au, brate, koliko novih drugara. Koliko ljudi, koliko svega je. Na stotine novih ljudi je došlo na stream večeras. Tako i treba svaki put da bude. Na stotinu ljudi, na stotinu novih ljudi, brate, treba da bude na mom streamu. Da upoznamo ljude, tako dalje. Denise, uzeo si pehar Denise. Denise, ajmo meč, jete. Ne, hoću protiv Denisa meč. Hoću protiv Denisa meč. Hoću protiv Denisa meč. Naravno sam za meč, naravno. Ali hoću protiv Kadrića Denisa meč.
izazivam te, Kadriću, izazivam te, dođi mi, joj, pa nemoj te. Naravno, visi mat na G2, visi brat, visi mat. Pa E4 u tikvu, šta? E4 u tikvu je. Tikvice na prodaju, zemljače. Naravno, hoću da igram protiv Kadrića Denisa. On streamuje, ja streamujem. Znači, izuzetno jedan dobar drugar moj, izuzetan jedan dobar čovek. Više puta objavit ćeš na YouTube kad me... Naravno, brate. Druže moj, sve što Datasev radi na streamu, sve ide na YouTube. Nema tu prepodne, popodne i tako bliže, šire, dalje, gore, dole i levo i desno. Gospodine moji dobri, sve ide na YouTube. To smo se složili. I uvek ćemo da se složimo, tako. Desijel će da puca, dobrodošli na stream. Šta je ovo, sunce, ti poljubim. Donesi se na večerni stream. A može, prijatelju, teraj, vozi dalje. Samo igre, nema veze. Denis nije kukavica, jednostavno neće da završi na YouTube-u. Kaže, mogao sam igrati fudbal u Realu, ali ja sam završio na YouTube kanalu, eto. Ja sam, zemljače moj, završio na YouTube kanalu. E, moj zemljače. E, moj zemljače. Da, nemoj. Denise, znači čast imati izuzetno jake velemajstore na streamu, izuzetna čast. Znači, skidam ti kapu, Denise, poštovanje Denisa, igra dečko mnogo jak šah igra. Priznajem, pazi, priznajem da je čovjek jak kao crna zemlja, jak. Da, izuzetno jak čovjek, moram da priznam. Izuzetno, dobio si partiju, zemljače, sve super. Znači, da, znači, izuzetno, jedan jak velemajstor, izuzetno jak velemajstor. Da, izuzetno jak jedan velemajstor. Znači, da, to bi bio meč koji bi na hiljade ljudi voljelo da vidi, brate. Ne znam ko je lik, igra dobro čovjek, igra prepodne dobro, eto. Mission, valjda je Mission failed. Nema vez, igra dobro čovjek. Znači, Denise, dođi mi na stream, Denise. Moj neće, brate. Ne može mi uzme rating jer igramo Unrated. Ovo je veče, prijatelju moji, igranje protiv followera, brate. Igranje, prijatelju moji, protiv followera, znaš. Opušteno veče jedno. Ne moram da, znaš, da žurim gore, dole. Idi na veliku, prijatelju. Da viš kako radi zmaj, brate. Ovo je veče, mi opušteno igramo protiv followera. Ali izazvao sam Denisa. Denise, dođi mi na stream, Denise. Naravno, prijatelju moji. Da, opušteno, brate. Opušteno, veče, šala, druženje, zezanje. Došao i veliki Kadrić, Denis je došao na stream. Znači, bit će lepo, samo kako da ga nagovorim, da bacimo jedan meč u kokice, brati. To me samo zanima, kako da ga nagovorim, da bacimo jedan meč u kokice, brati. Samo kako da ga nagovorim, brati. Ne, u kokice, velika ona kesa. Ne, velika kesa, ona je 300, 350 dinara. U knezu, pazi, u knezu. Ona velika kokica, pazi. Da li si za meč? Imam 650. Čega 650? Godina. Jeli, prijatelju, čega imaš 650, brate? Ma da li bitan li imaš 1500, 2600? Kod mene 650 piliće na farmi imaš. Pa to ti je dobro, jete. Ti si uspešan čovek, zemljača. Kokicu u knezu. Pazi, puna kokica ona. Znači, Denise, prihvati challenge, Denise. Igramo u kokice, Denise. Nemoj da brineš, Denise, neće tebi deki ništa prepodneti. Veruj mi, tako mi ludo trebaš. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Pojedem tamo, vratim se vamo. Pazi, G5, demontaža, prvi deo, gore, dole. Ajde doću tu pa top house. Ajde mi kako diše. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoj... Da, G5, poludela žena. Deki je najveći igrač ispod 2200, pa naravno gospodine. Ja nisam igrač, ja sam doktor, brate. Ja se družim, šalim, zezam, pričam, analiziram, idem levo, idem preko Ibarske na rolovano, koristim sokove. Šta imate od sokova? Pa pivo, zemljače. Izvini, znači totalno opušteno veče, brate. Da nemam časove do pola dva jutru, sad bih te... Jaj, čekamo te do pola dva ujutru. Znači, stream traje minimum do 4 ujutru. Evo, Denis je izašao iz, da kažemo, hoće čovek meč. Jaj, pa nemoj. Pa desi, ranije bio to da mi kažeš. Deki, može meč, imam 900, ali s levom rukom igram. Ma može i desnom, da imam, če igram ja i s levom i s desnom. Samo čuješ. Sve može, brati. Na mom kanalu sve može, brati. Znači, na mom kanalu sve može,
prepodne, prijatelju. Sad može prepodne i popodne, ma sve može. Ko je to? Ej, da te pitam, koji je to ritam? Dek imam 2650. Prijatelju, ja imam kokice, pa me niko ne biće. Šta je ovo, sunce ti poljubi? Moram da odigram ovaj. Znači, prijatelj, malo si ovdje prepakovao, ništa nisi dobio ovdje. Dobro? Deki, koliko ti imaš prepodne? 107, prepodne. Dobro, drži vodovic. Da li je moguće? Nakon Dekija ćeš imati 2550. Ma nek ima i, ne je problem, nek ima i 3000, 3500. Svi su dobrodošli na moj stream, brate. Opušteno veče, brate. Opušteno veče. Čovjek sa srca dva, verujte to sam ja, kod mene može sve. Nakon Dekija ćeš imati 650 i 750. Daću sve, brate, teraj, vozi, brate. Deki je human čovjek, on će svojim followerima da da rating. Evo, brate, nosi, brate, samo nosi, brate. Pojedem jednom, prijatelju, ovdje. Izgubljen sam, slabija mi je pozicija, ostao mi je tupovac ovaj, ali dobro, baš mi je slabija pozicija, priznajem. Pristajem na sve. Samo kaži, ma idemo G5. Dao sam svima, brate. Znači, dao ću i followerima, dao sam za ovih, kako se zove, dao sam ljudima da je to strašno koliko sam dao ljudima. Daću opet, brate. Pazi, dok, hvala Bogu, dok imam ne dam, nek nose, brate. Samo nek nose. Dao sam, dok nisam počeo da streamujem, koliko sam ljudima dao. To je, ne, nema kraja, nema broja. Čekam dan kada ćemo ljudi dovesti na stream da meč igrate. Nije problem, zovite odmah. Zovi odmah, brate, zovi sve šahiste. Hoću sa svima da igram, rekao sam prvog dana, prijatelju, hoću sa svima da igram meč. Sa svima, brate, hoću da igram. Nije problem, ja sam rekao, hoću da igram, igraću. Znači, da li je 1500 ili 2500, evo vidiš, brate. Znači, igram opušteno, brate. Opušteno je druženje, prijatno večer, razumeš? Moraš s nekim ženskim bićem da igraš meč. Može Čekitas, može Botez. Može, sa svima igramo meč. Ma sa svima, na teraj vozi, brate. Samo teraj vozi. Šta radi ovaj zemljak? Šta radi ovaj moj zemljak? Zemljače, šta radiš ti ovaj? Uzmi, jedi, brate, ajde, imaš pravo da jedeš. Dobij me čovjek, na pravdi Boga me dobi čovjek. Jedi, Dene, nemoj da si gladan, jete. Jedi, Dene, nemoj da si gladan, pazi, top G8, visi baba tebi, visi baba meni. Pazi šta radiš, pazi šta radiš. Vodit ću te na more, preko Crne Gore, samo čuješ, dimba. Naravno, prijatelju, da ti neću odvesti na more, Deki. Naravno, prijatelju, da te ovdje neću odvesti na more prepodne. Naravno, prijatelju moj, da te ovdje neću odvesti na more prepodne. Vidiš šta radi zemljak. Vidiš šta radi zemljak. Šta radi ovaj zemljak, brate? Šak ti, prijatelju? Doći. Neće ti bi, Deki, ništa prepodne. Prepodne, bre, prijatelju moj, nećete bi, Deki, ništa, prepodne, bre, i popodne, bre, i ujutru, i uveče, pala ti je zemljače, good game. Onu malu botez još nekako, ali, pa dobro, gospodine, welcome to stream, gospodine, dobra partija, jete. I nosi me, vodi me, ne pitam kuda. Skandinavka, voli čovaj Skandinavku, uparan čovjek je. Tako je, Zimišan Fel, tako je, bori se, zemljače, bori se. Dobre, pazi, izuzetno jedno opušteno veče, prijatno veče. Igranje protiv followera, brati. Gore, D4, kako dišeš im. Ajde vidim, prijatelji moji, kako igraš ti neke pozicije. A, E6, tu sam te čekao. Biće ovdje lepotica grada. Molim vas, zapratite na YouTube-u Laufer, naših drugara, također na Twitchu Chess Lens. I tako dalje, brati. Au, brate, koliko ljudi je večeras došlo i prošlo ovdje. Na stotine hiljada ljudi, brati. Znači, nevjerovatno. Koliko ljudi je u sekundi došlo na moj stream. Do neba vam hvala za ovo. Do neba vam hvala. Deki, sa kojim šahiskinom da ti namestimo meč. S kojim god želite, brati. Ja sam uvek za svaku vrstu dogovora, ja sam za, brati. Za svaku vrstu dogovora, ja sam za, brati. Samo kaži, samo mi pokaži, samo kaži. Ma može, hvala kolega, da ne bude zabavljen. Nisam ja, Chess Lens, to je drugi brazer. Ja sam rekao, naši druga zapratite na YouTube Laufer, a na Twitchu Chess do jedne crta Lions, samo da ne bude zabune, naravno. Samo, prijatelji moji, da ne bude zabune, ne brini, još uvijek znam šta pričam prepodne. Deki, ajde meč, zemljače, mora sačekaš red, vidiš, prijatelju, da je veliki red, stvorio se red do Novog Sada, dole, sunce ti poljubim, vidiš da igram trenutno partiju, brate. Igram, prijatelju, trenutno partiju igram, kako me Bog dao, a dao me. Vidiš, prijatelji moji, da igram partiju,
Znači, čim budem završio, ti si sledeći. Znači, odmah spisak je napravljen, brate. Spisak, zemljače, spisak. Znači, zemljače, spisak. Je napravljen, je prijatelju. Pobedio bi deki Eričku. Pozdrav za Jovanu Erić, pozdrav za Ljilju, pozdrav za sve. Sve ih znam, jete. Sve su, da kažeš, naravno, dobre drugarice, dobro, znam ih. Mnogo godina ih znam i tako dalje. Ma kakam do vranja, tri dana jahanja. Naravno, gospodine, sve može, brate. Vidiš da je totalno opušten stream. Šala, zezanje, druženje i tako dalje, i tako dalje. Vidiš što radi zemljak, brate. Zemljače, visit ćeš kao luster u radnji ovde, prijatelju. A ovde ako te ne matiram, neću nigde, pazi. Prijatelju, ovde ako te ne matiram, neću nigde. Vidi, E6, F6, G6. Šta radi ovaj zemljak, brate? Kese, kese, kese. Navali narode na kese. Šta radi ovaj zemljak je? Nije mi jasan čovjek šta radi, brate. Šta će kokamo kokića ovde, prijatelju? Hoćeš tu, hoćeš tamo, hoćeš vamo. Prijatelju, ako ti budem žrtvo ovde, ima da vrištiš. A, ne da, ne da, ne da, ne da, ne da mi, ne da mi da mu žrtvujem celu tablu. Prepodne, brate. Ja više ovi šah ne razumem, brate. A što ti ne razumiš, ja ga ne razumem, brate. Čudovište, naišao si na životinju, čudovište. Naravno, zemljače, da imaš sve, ja nemam ništa. Naravno. Čekaj, pojedem jednom ovdje, da vidim kako dišiš. Pojedem jednom. Možda sam izgubljen, možda sam slabiji, nema veze. Teraj, vozi dalje, zar je bitno? Zar si morala takva da se rodiš? Samo kaže, ne slušaj majko, šta ti pričaju za mene? I samo dimba, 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 dimba. Ne slušaj majko. Ma mora, brate, ma moram ja neke stvari. Mogu sam, LD2, vratini. Znaš, vrti levo, vrti desno. Zar je bitno, brate? Meni je opušteno, brate. Meni je, da kažem, uživanje da sam nekog čoveka ispred monitora zasmejao. Prvi deo, drugi deo, da sam, kako se zove, što je ovo sam stipalje? Skinu mu jedno drvo. Kako se zove, da sam uspio da nasmijem ljude. To je meni, da kažem, puno srce. Ako sam uspio da zasmijem ljude, meni, da kažem, je to vrhunski, brate, cigla. Vrhunski, jer sam uspio u životu. Ako sam uspio vas da zasmijem, jedna stvar. Druga stvar, ako sam uspio da vas naučim. Treća stvar, ako sam upoznao mnogo ljudi, da će Bog upoznaći još, gde ćeš bolje od toga, izvini, gde ćeš bolje od toga. Znači, samo kažem, gde ćeš bolje od toga. Gde ćeš bolje. Da, i tako i treba, brate. Tako i treba da zasmijem gomilo ljudi. Tako i treba, druže. Tako i treba da zasmijem gomilo ljudi. Tako i treba, brate. To je meni cilj, ideja i sve i plan. Da zasmijem gomilo ljudi, brate. To jeste cilj, brate. To jeste, druže, cilj, brate. Da zasmijem i da naučim ljude, a da ih nasmijem. Naravno, to mi jeste cilj, brate. Naravno. I najteže je nasmijati čoveka. I to moram da vam objasnim. Najteže je zasmijati čoveka. Izvine, ja se trudim da nasmijem čoveka za početak, brate. Pa onda da kažem da sarađujemo, da radimo i tako bliže, šire, dalje, gore, dole. Samo kaži, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam. Vidi šta radi zemljak, brate. Ovaj zemljak se mene ne boji, brate. Ja sam shvatio da se ovaj moj dobri zemljak mene ne boji, brate. Pa i ne treba se bojiš. Da, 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 brate. Znači, opušteno, prijateljem, opušteno večer, brate. Ajde, evo, nebitna persona, samo da završim, ako nije problem, evo, ti si sledeći na redu. Objasnio sam ti, druže, ja sam ti objasnio, lepo sam ti objasnio da si ti sledeći na redu, nije problem, brate. Ma možda i prijatelj imaš i 3000, brate. Prijatelju, mola, ako imaš i 3000, možda igram. Ako nemaš 3000, ne možda igram. Pazi, vidi ovaj zemljak šta radi. Šta radi ovaj zemljak, brate? Zemljače, baci tu đubre, brate. Možda je nebitna persona, poznati prevarant. Vidi šta radi zemljak, brate. Pa matirat ću te ovde, zemljače. Pa vidim kako dišiš. Što igraš ovo, prijatelju? Samo me zanima zašto igraš ovo, brate. Moje pitanje, zašto igraš ovo? Da, samo me zanima zašto igraš ovo, brate. Ne razumijem, izvini, šta pokušavaš, brate? Ajde, da padne plafon, brate, šta, ne razumijem, brate. Dobro, ajde, imaš pravo još da igraš. Pa daj, brate. Budi, budi, srećna. Dobre partije, Mission Fail, dobra partija, druže. Hoćeš još? Hoćeš još? Evo, čekaj u redu, brate. Evo, stvorio se red, dole do Novog Sada, gore do Zemuna. Opet B3, hoćeš opet isto? Ajde, promenimo malo. Ajde, promenimo, brate. Hoćeš još, prijatelju? Ajde, promenimo, brate. Nemoj da misliš da ću da igram samo ovo, pa ću da igram ono, pa se vratim ovde, pa odem onde. Znaš već kako ide, brate? Samo kaži. Dobro igraš, Mission Fail, dobro igraš. Mislim da je tu negde oko 2300 čovek. Mislim da je čovek oko 2300, možda 350, možda 400, možda 450, možda 500, možda 550. Dimba, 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 dimba. Samo čuješ.
kako kolo? Čekaj, moram malo da se prepakujem, prijatelju, nemoj da mi zameriš. Malo ću da se prepakujem, znaš. Naravno, prijatelju, gore, dole, gore, dole. Da, da, Luka Budisavljević. Dobar je lik, brate, velemajster je lik, koliko se ja sećam. Ali jeste velemajster, jeste. Znači, vidi ovo. Čovjek se prepakovao. Čovjek sa srca dva, verujte, to sam ja. Kod mene može sve, ja idem prepodne. Dobro, da vidimo kako čovjek diše. Hoće sa visećim pešacima da igraš, prijatelj. Čekaj da nazdravim. Pivo! Ovo se zovu viseći pešaci. Samo da objasnim. Sad mogu da pojedem LF3 i da pojedem top C4. Vidim kako dišeš. To je čist pešak više. Možda mogu da pojedem LF3 i na LF3 top C4. Čist pešak više. Pojedeš, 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 a viseću tamo. Ma neću ću tu ovamo pa ovamo. Hoću tamo pa ovamo. Šalim se, nisam. Nisi Luka, pa dobro, pozdrav za Luka ovom prilikom, pozdrav za čovjeka. D5, može meč sa nebitna persona, može gospodine, može gospodine Denise, može gospodine Denise, nije problem. I naplaćuješ ti ove časove? Pa brate, pazi, kad budem posle udario račun, sine, glava će da ga zaboli, brate. Kad posle budem udario račun, brate. Pazi, kad budem posle udario račun, znači, da. Da, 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 to je obavezno, to je obavezno, da, da, svakog sam prijavio. Nema da jednog nisam prijavio, svakog, brate. Izveni, brate. U live, sve da se vidi, brate. Znači, sve mora da se vidi. Crno na belo. Da, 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 stotine mailova, brate. Pazi, samo stotine mailova sam poslao, brate. Izveni, znači, ja, ako mogu da budem dobar, sve mogu da budem, ali, naš, nemoj daš ono, ovako da me, naš. Izveni, nisam ja, on, neko su ulice, ja sam doktor, gospodine. Doktor, gospodine, gospodine Gricko, jedan ovde, kako me Bog dao, a dao me, prepodne. Moj jedi, Dene, jedi, Dene, nemoj da budeš gladan, brate. Moj jedi, Dene, nemoj da budeš gladan, jedi. Dođi, dođi, mala, da ti uzme meru. Dobro, neću da krenem novu, ako si ti tako rekao, ajde te poslušam, neću da krenem novu, prepodne. Naravno, gospodine, ću da igrati s vama. Igrat ću sa svima, brate. Izvini, ja i želim da igram sa svima, od 7 do 107, sa svima ću da igram, izgubim, izgubim, dobijem, dobijem, totalno opušteno. Totalno, takni me, takni, polako se primakni, aj pojedemo ovdje da jedem, kako diši. Dek izgleda, ne sme protiv nebitnog. Pa evo, evo, samo da završim partiju, gospodine. Gospodine, ja čim završim partiju, ja dolazim. Budite sigurni, gospodine, da ja dolazim, ja prolazim. Gospodine, budite sigurni da ja dolazim i prolazim, gospodine. Ja prolazim. Ja sam veliki prolazač. Čekaj ovdje. Samo čekaj. Ko čeke, taj i dočekaj. Naravno ću da igramo ne biti. Naravno, druže. Gde si bio kad sam bio niko? E, to je pesma za sve devojke. Ću da im napišem. Gde si bila kad sam bio niko? Gde si bila, brate? Nebitno, znaš kako deki je rešao puzzle? Ne bi se radao meču na tvojom mjestu. Malo opušteno, brate, igramo meče, brate. Pazite, pa tek je počeo stream. Pazite, ljudi, da vam ja deki kaže nešto. Tek je počeo stream, a stream traje 3 sata. Tek je počeo stream, brate. Izvini, sutra nedelja ne radim, do jutra možda igramo, brate. Ali do jutra možda radimo. Molim vas samo jednu stvar, zapratite me na YouTube-u, DTCS, na Twitchu, TASFD. Hvala vam puno. Znači, ja samo to tražim, jednu stvar. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, ništa više. Jaoj, pa nemojte, dođi kod Dekija. Bacila je sve niz reku. Aaaa, grči se zemljače, grči se bre, grči će Milenka bre. A o, brate milije, šta je ovo, sunce ti poljubim. Čekaj da razvučem pitu. Čekaj prijatelji da razvučem pitu. Čekaj prijatelji moji da razvučem pitu, brate. Jaja će da puca. Au, brate, će da puca. Naravno, prijatelje, da ti imaš sve. Naravno, prijatelje moji, da ja nemam ništa. Naravno, naravno, naravno. Čekaj da se pomerim iz maske. Znaš kako se kaže? Pomeri se iz maske. Prvi deo. Da ti uzme meru, veruj, veruj meni, starome Schneideru. Vidi, hoće da mi uzme čoveke. Uzmi ga, prijatelje. Uzmi ga, brate. Animal is here, bre. Animal is here, brate. Animal, brate. Nisam ja bilo ko. Životinja. Podrške za Dekija, naravno, zemljače, da ću ti ovdje pojesti, čisto da vidiš, prijatelju, da ovdje mogu da ti pojedem prepodne. Uzmi LF4, molim te, uzmi LF4.
da nabodem dame 4 da bude, čak i stani brate. Samo da idem ovako, samo rrrr. Nemoj, nemoj. Ne, daj. Naravno, prijatelje, da ti imaš sve, ja nemam ništa. Naravno, prijatelje moji. E, šak ti jedan ovdje, da vidim kako dišiš. Prijatelju, šak ti jedan da vidim kako dišiš. Pazi, mat na G2. Jaj, pa ne vidim, pa ne vidim, pa ne vidim, pa ne vidim. Pazi, mat. Pa gdje sam?